Evo da čujemo vašu ocenu. Dobro, pre svega, kako nalaže ovo pitanje, čestamo domaćinu. Pre svega zahvalim na gostoprimstvu i zaopštena pobjeda Pirota bez imalo neke senke da bacimo na njihovu pobjedu. Svjedoci su bili da smo imali njih šansu. Sigurno ostaje žal što nismo to iskoristili prevashodno zbog ovih mladih momaka koji su tu. Naše ambicije nisu visoke, nešto čisto da ove dečake razigramo koliko može i ostaje, kažem, generalno žal za to možda još malo neizvjesnijom završnicom. Verovatno publika nije baš uživala u nekoj lepoj igri, nažalost, malo je poena bila takva sutakmica išla tim tokom, kažem. Kraj vas je Jovan Trečković, pirotska legenda. Pirot se podigao na noge. Ne želimo da se košarka vrati tamo gde je nekada bila. I ovo je bio naš pokušaj, krenuli smo dobro, da pokušamo da se borimo, da se bijemo, da tako kažem, sa velikima, sa Beovukom i ekipom Mladosti Zemuna. Međutim, mi smo mogli, a razlozi su izgleda jasni svima koji su u toku sa srpskom košarkom. Pa dobro, ja... Neću se bavim teorijom zavere, ali... Nije ni moje da ja pričam. Vi najbolje znate iz vašeg ugla ko ste prošli kroz ligu i ja kad bih pričao svoje strane i mi kao klub nismo dosta sa nekim stvarima zadovoljni. Da kažem da smo više nezvoljni. Meni je žao pre svega što je, koliko sam ja pratio, pa sam pomno da je Pirot imao tu, da kažem, realnu šansu do zadnje kola. Verovatno matematički postoje još neke šanse, ali verovatno su... Nerealno, kažem, da je Pirot možda dobio neku utakmicu koju je trebalo da dobio, pre svega, mislim, sa planom, pa da je imao šansu, ja mislim, sa Beovukom, da je dobio sve, pa da bude u direktnom nekom... Ja, utakmica imala neku svoju tragičnu priču, tako da... A dobro, ja kažem, zato kažem, neumjesno je da ja pričam iz svog Google, nego ja čisto gledam ono, što bi se rekao, sportski, kako je... Pera, ali kako vi znate realice, Miša Rakić, Beovuk, neće oni tako naivno da dozvole da ih neko dobije. No dobro, ja opet kažem, ne bi... To vi niste rekli, to sam ja rekao. Ne, ja kažem, ne bi uopšte polemisao o tome, ali kažem, nemam nekih osnovnih razloga da bi ja pričao, osjećam sigurno vašu povređenost, tako ste povređeni, vidim da jeste. Da jesmo. Sigurno da to boli, ali kažem, to je mesto, pre svega nisam ja čovjek kompetentan uopšte da bi davao sud o tome, ali to sigurno treba savjez. A i ne morate i ne tražimo. Ne, kažem, sigurno je da je savjez... Treba se pozabaviti sa tima koji u interesu da se košarka kao što pričaju. Tako, da se razvije u svim krajevima Srbije, a ne... Onda bi trebalo da povedu računa, jer vidimo u futbolu da može ekipa, danas je igrao slučaj igrala Surdulica, igrala u Užicu, ljudi se, znači Surdulice, sad će neko reći gde je ta Surdulica, pola ljudi u Srbiji ne zna gde je Surdulica, ali će ljudi sledeće godine igrati Super ligu, nadam se. U to se tramvajem na utakmice izgleda. Pa, da skačemo troškovi malo. Jer zbog toga? Pa, ja vam želim sljedeći put. Također, sve najbolje. Pirotu, nadam se, ove godine niste, da sljedeće godine možda ukrstite kopta s nama sljedeće godine. Samo napred. Hvala puno.